Jedna nova generacija koju baš predvodi Strahinja, tih naših pionira. Inače, ne mogu da ne spomenem malo i šta je bilo ranije. Sremska Mitrovica je atletski grad sa velikom tradicijom od ranije. Samo u našem klubu imamo petostruku olimpijku Draganu Tomašević. Na pet zadnjih olimpijada je bila. Sada je bila prvakinja Balkana u Rumuniji, za seniorska prvakinja Balkana. U našem klubu su ponikli i Tatjana Jelača, ovako baš kao što je Strahinja krenula od malih nogu, kod nas je posle bila druga u Evropi, bacanju koplja, Vedran Samac, Nikola Milinković.